četvrtak, pre podne, još uvijek se vuku repovi ovog oblačnog vremena, iako ne bi trebalo bude kiša, ono što je bilo, ispadalo se, palo je nekih tokom večerašnjeg dana 8 litara kiše, pre toga još nekih 7, tako da 15 litara kiše, pa Đorđe Jovanovića, jednog najpoznatijih poljoprivrednika u Beški, pitamo koliko vas je ova kiša omela u radovima, šta se trenutno radi? Pa, kod nas je bilo u zadnjih 5 dana jedno 43-44 litre, ali kako deo, u kojim delovima tara? Imamo ovaj deo prema Krčedinu i prema Čortovanci ima više, a ovaj deo gore prema Inđije je bio manje kiše. Omelo nas je u skidanju suncukreta, suncukret je taman počeo bio da se zaleće, da se zaukao, što se kaže, da se skida punom parom, a sem repi i nekom dubokom uranju ova kiša nije značila ništa. Što se tiče suncukreta, njemu sad samo šteti. Što se tiče soje, i tu je priča završena, mislim da ne može pomoći, u 90% sojama ne može pomoći, jedino je ova kiša dobra za repu. Bila i za duboko oranje koje mi planiramo da radimo sad u narednih par dana. Kukuruzu, ono gde je stao, što je nalio. Pa ne, vidite, što se tiče kukuruza, priča je završena. On je dostigao svoju biološku zrelost, on sad samo treba da otpušta u vlagu koja je u njemu, i ako mene pitate što se tiče kukuruza, ja bih volio da bude sunca što više, da mi to što pre skidamo. Jer kad nam se sabije sve u oktobar, i vađanje repe, i krunjenje kukuruza, i košenje soje, i setva pšenice i sve, onda mi nećemo znati bukvalno gde udara. Sa suncokretom je kaže situacija takva da imamo relativno dobre prinose, ono što je do sada otkošan zaista posle ovih kiša, kako će biti, ali zato imamo cenu koja je upola niža nego prošlogodišnje. Pa da, vidite, jednu stvar, ne kažem da je bila realna cena 59 dinara, što je bilo prošle godine, ali ne može biti realno ni 25 dinara. To je ono što sam ja i u prethodnim našim sretanjima pričao, da u Srbiji nema dugoročna strategija vezano za poljoprivredu. Znači, nemamo stabilne cene, nemamo nikakvu, prošle godine je suncokret bio najbolja kultura i činga se na selo, ove godine vidi se da se desilo sa cenom. Evo vidite, sad ista situacija nas čeka dogodne sa repom. Repe sad ima 42-3-4 hiljade hektara i sad smo mi kao poljoprivrednici malo u poziciji da nešto realno ostvarimo, ne da pretjerano zaradimo, nešto realno da ostvarimo, a sad dogodne kad se naseje repe, onda opet nečistoće 40-50%, digestija 12-13-14%, i standardna priča. Zato kažu ovi novi kombajni, ako ste vadili linijski, nego ovi novi kombajni, sve to eliminišu. Pa da, pa imali smo mi i pre nove kombaje, imali smo mi i pre toga i mause koji su pričišćavali na licu mesta, pa posle toga smo imali 40% nečistoće.